Dakle, još treba naručiti farbu. Baci kocku. O, evo je. To, dovezli su farbu, super. Ćao, prođite. Ovo da. Super, hvala puno. O, da, devojke, to je ono što nam treba. Pa, hoćemo da krenemo. Hajde. Jel mi lepo stoji? Kako ovo radi? Lako. Spremna sam da radim. Joj, kako teško. Polako. Ovde treba napraviti rupu. Tako je. Ako pratite uputstvo, sve će biti super. Drži ovo, ja ću meriti. Tako je, uspeli smo. O, da, svaka nam čast. Evo stepnica do drugog sprata. Devojke, mi smo super graditelji. Jao, tačno. Tamo ima još nešto. Žuta kutija je za mene. Meni zelena. Plava. Crvena. Oho, cela kanta farbe. Žuta farba u spreju. A ja imam valjak. A ja četkicu. Tako je mekana. Pa, hajde da krenemo. Sve ovde treba obojiti u žuto. Gledajte, smajlić. A sad ozbiljno. O, da. Sve je tako žuto, cool. Pa, idemo. Samo sekund i gotovo. Rukavice da se ne isprljam. A sad ću poraditi četkicom. O, da, odlično mi ide. Hajde, valja. Tako je, sad je sve ovde zeleno. Devojke, svaka nam čast. Moram se opustiti. Tačno, sada treba ukrasiti sobu. Šta ima ovde? O, kakvi slatki cvetići. Okačit ću ih ovde. Da, tako je. Baš je lepo ispalo. Šta još ima tu? Aha, jastučići. A nikako bez njih. Sad imam mekani kutak. A evo je gospodina patke. I, šta viriš? Šta radi Britney? Oho, Britney je ukrasila sobu. Moram i ja. Gde je moja kutija? Da vidimo. O, led traka. To mi treba. Odličan uzorak ispao. A ova vuna će biti umjesto oblaka. Super. Samo je treba malo obojiti. Odlično. Gotovo. A sada uključujem svjetlo. Wow. Kao da sam stvarno na oblacima. Nedostaje samo ležaljke. Bu, Hagi Vagi, pozdravlja vas. Vreme je da zapalim par slika. Šta? Ukrasila si sobu? Hoću i ja. Šta ja imam ovde? O, sad. Sjajno. Stavit ću ga ovamo. Mada ne, ne sviđa mi se. Možda bolje crveni balon? Ili ovo? Da, to je mnogo bolje. I obavezno trepavice. Lepota. A u čošku će biti vreća za sedenje. E, sad se mogu odmoriti sa prijateljem. Da vidimo šta je u kutiji. O, tepih od biljaka. Ukrasit ću ceo zid sa njim. I ovaj cvet će izgledati sjajno u mojoj sobi. O, šta je ovo? Treba naduvati. Uf, to je bilo teško. Ali, moja fotelja je spremna. Mogu spavati na njoj zajedno sa mojim prijateljem. Hej, devojke, hajde da upoznamo naše plišane igračke. Tako su slatke. Hagi Vagi, sad imaš tri nova prijatelja. Joj, tako si slatka, kornjačice mala. Kako je dobro što te imam. O, smislila sam nešto. Upade u auto. Jesi li spremna? Onda, gaz do daske.
Idemo! A sada nazad! Yes! Ćao, ptičice! Vidi, to je jabuka! Reci, jabuka! Nećeš? Ovo je leptir! Hajde, reci, leptir! Pa zašto čutiš? Dobro! Ćao, ribice! Kako ti ukjasi? Mislim da će ti se više dopasti ovom akvarijumu. Da, vidim da si oduševljena. Awesome! Ej, gde si se sakrila? A, evo te. Joj, pilići, tako ste divni. Obožavam vas. Pa zar možete biti toliko slatki? Idite, igrajte se zajedno. Nemate pojma koliko vas volim. Najslađa ste stvorenje na svijetu. Nice. Moji mališani. Dakle, evo broje. Halo, kad ćete stići? Super, čekam. O, evo ga. To je sigurno kurir. Zdravo! A evo mog frižidera, hvala! O da, savršeno se uklopio! A šta je unutra? O da, koliko bombona! Hej, plave su! To je moja boja! Što? A, pa dobro, izvoli! Hvala puno! A ja ću onda uzeti Kit Kat! Obožavam ga. Ćao, čao. Ja si zaboravila da je to moja boja. Jao, da, naravno, to je tvoje boje, dobro. Izvoli, prijatno. Eto, sve su mi uzeli. O, imam još Skittles. Valjda me niko ne vidi. O, ne. Ćao, Tina. Dobro, uzmi. Ali hoću ja. Jo. What's the matter? Šta sad da jedem? O, jedna bombona. Samo jedna. O, da, to je super ukusno. Obožavam Kit Kat. Prelepo. Moje omiljene Skittles bombone, dođite kod mene. Ekstra. Pa dobro, poješću barem ovo. Da, udri. What? O ne, ispraznio mi se telefon. Šta sad da radim? Jao, tačno, imam kutiju. Da, vidimo šta je unutra. Ekran i igrača konzola. Super. Hej, Julie, hoćeš da igraš igrice sa mnom? Hoću. Super, dođi onda kod mene. Evo ti kontroler. Uključujem. Krećemo. Oho, a mogu li ja sa vama? Izvinite, devojke, ali imamo samo dva kontrolera. Jel' tako? Pa dobro. O, i ja imam kutiju. Ovdje je ekran. I tepih za plesanje. Hej, Tina, vidiš šta imam? Super, zdar ne? Jeste. Hajde, raširi ga. A ja ću uključiti ekran i idemo. Tako je, samo ponavljaj sve što oni rade. O, da, mislim da nam baš dobro ide. Da, to je jako zabavno. Vidi kako se zabavljaju. Hej, devojke, jel možemo da vam se pridružimo? Molim vas. Hajde, bolje da se zamenimo. Yes! Hajde. Let's go! O, da, baš volim da plešem. Hajde sa mnom, Julie. O, da, Tina, odlično ti ide. 100% ćemo pobediti. Skok! O, da, ti i ja smo bili rođeni za ples. Kad će već stići moja naručba? Stigli su. Idem da otvorim vrata. Ćao, čao. Unesite to ovdje.
Jau, da, tačno, izvolite. Kristi, šta si naručila? A zašto je kutija tako velika? Je li tamo slon? Jel ovo liči na slona? A još nisi shvatila? Slomila si mi krevet, pa sam naručila novi. Ale, proza, potpuno novi krevet. A ti spavaj na svom starom koji će se uskoro raspasti. Joj! Evo je i farba koju sam naručila. Ofarbat ću zidove u svoju omiljenu roze boju. Našla sam i valjak roze boje. Dakle, otvaram najbolju boju na svetu i počinjem da farbam. Wow, na zidovima boje izgleda čak i bolje nego u tegli. Jao, zaista izgleda dobro. Jel da? Stari krevet ću baciti. Umjesto njega će biti novi. Sastavljati krevet je baš zabavno, ali ipak malo teško. Nema veze, snaći ću se. To je to. Wow, oduševljena sam. Čekaj, rana još. Ostali su završni dodiri. I love you. E, sad možeš da se diviš. Wow, kako cool. Hoću ja. O, ideja. Na internetu ima sve. Eto, već sam sve kupila za sobu i svojih snova. Dolazim. O, hvala. Šta vam treba? A, pare? Eto, jel dovoljno? Doviđenja. Moja nova soba se nalazi ovde. Kristi, bit će šokirana. Šta će mi valjak kad mogu samo poprskati boju po zidovima? Tako izgleda čak i bolje. A sad ću sve ravnomerno razmazati. Mija, tako niko ne farba zidove. E, ja farbam. Gledaj dalje, bit će još zanimljivije. Šta misliš, šta će mi testera? Da bih napravila kreveti snova. O, da. Odlično mi ide. Takav krevet ću imati samo ja. Ostaje samo da sve stavim na svoje mjesta. I ne smijem zaboraviti na važan dekor koji je povezan sa mnom. Slepi miševi lanci. Ja, kako volim sve to. Kod mene je sve spremno. Jel ti se sviđa? O, super. Mogu li da te posetim? Šta? Ne, ne smiješ dolaziti kod mene. Previše si slatka za takvu brutalnu sobu. Pa dobro, meni se kod mene baš sviđa. Planira se žurka, a ja nemam šta da obučem. Ovo ili ovo? Jao, tačno, nazvaću svog stilista. On će mi sigurno pomoći. Ćao, hoćeš li doći do mene? Super, čekam. O, ćao, Jack. Stvarno mi trebaš? Nemam šta da obučem, zamisli. Dušo, ne brini, sve ću srediti. Prvo moram šta? Tačno, draga moja, da te izmerim. To je neophodno da bih ti odabrao odgovarajuću odeću. Imam sjajnu ideju. Šta misliš? To je ekstra. Zvezda si. Ti si kraljica, zar ne? Uzmi svoju krunu. Wow, kakva lepota. Ova kruna kao da je stvorena za mene. Hej, okreni se da te bolje vidim. Da, izgleda savršeno. Jel ti se sigurno sviđa? Da, oduševljena sam. A vidimo se kod Britney u subotu. Ćao! Kristi, sad izgleda još lepše. Šta sam ja gora? Moram i ja promeniti svoju garderobu. Ne, ništa mi se od ovoga ne sviđa. Ajoj, fuj. Šta da radim? Tačno. Što bih trošila pare na novu odeću kad imam farbu? Jel vam dosadila crvena majica? Samo je ofarbajte u crno i to je to. Ja sam genije. Mija, to je loša ideja. Ma, nemaš ti pojma. Još ću i farmerke ofarbati. Imaću totalni crni luk. Posle će svi da ponavljaju za mnom, a vidjet ćeš. Ja stvaram trend. Dodaću lance, moje omiljene narukvice i to je to. Jao, šta sa kačketom? I njega ću ofarbati. Eto, ofarbala sam svu odeću. O, pala mi je na pamet još jedna ideja. Moj crni kačket je previše običan. Moram dodati šiljci. Jao, momci će pasti u nesvest kad me vide. To je to. Završila sam. Jel ti se sviđa, Kristi? A
Ajoj, kao da si izašla iz tegle sa crnom farbom. Wow, moj omiljeni band ima novi album. Baš cool. Jo, kakav se to užas čuje. To se zove muzika, Mia. Muzika? Šta? Je li to muzika? Pokazat ću ti pravu muziku. Kristi, rock je pravi trend. Slušati rock je moderno. Šta? Jel to zoveš muzikom? Kao da se neka mačka dere ispod prozora. Nastavit ću da uživam u pravim pesmama, a tvoja muzika je odvratna. Odvratna? Loše si je čula. Nema veze, sad ću popraviti to. Gde ćeš? Pa dobro. Sad će čuti pravi rock. Pripremi se, Kristi. Poludećeš od takve dobre muzike. O ne, moje uši. Evo ih, slušalice su moj spas. Šta kažeš? Loše čuješ? Znači, želiš da se zabaviš. Dobro, organizovat ću ti pravu zabavu. Izvoli, slušaj i ne zaboravi da klimaš glavom ovako. Rock! O ne, to je preglasno! Isključi! Mogu još jače. Jao, kako sam lepa. O, neko je stigao. Ko je to? O, čao, Alex. Je li to za mene? Hvala ti. Šta mi je Alex doneo? O, to su plišane igračke. Kako slatko. Sad imam nove prijatelje u sobi. Dobro došli. Hajde svi zajedno da se igramo. O, da, to je preslatko. Kako ste igračkice? Da li vam se sviđa čaj, jeli? Ajoj, ja imam zanimljivije posla. Kupila sam sebi novi auto na daljinskom upravljanju. Samo što je autić sivi, mada već znam kako popraviti to. Ovde definitivno nedostaje vatre. E, to je auto prave rokerke, misli mene. Wow, prelep je. Idemo. Jao, kako je brz. Hej, Mia, nemoj da nam smetaš. Šta? Pogledaj ovaj auto. Bolje od svake glupe igračke. Ups. Šta si uradila? Jao, to je bilo baš spektakularno. Sorry, vrati mi auto. Ne, neću ti ništa vratiti. Ovaj auto mi samo pravi probleme. To je moje auto. O, ne. Ups. Mamice? Jao, kako me boli glava. Ajoj, vidi modricu. I šta ti je? Sve će proći. Dođi kod mene, smiri se i odmori malo. Znam kako da ti pomognem. Imam komplet prve pomoći. Sad ću te izlečiti. O, ne, nemoj, molim te. Dobro, neću te bosti. Možda će ovo pomoći? Ne. Jao, tačno, flaster. O, hvala ti puno. Imam i ja nešto za tebe. Uzmi čokoladicu. A ti izvoli sok. Wow, moje omiljeni. Super, hvala ti. Evo omiljene škole. Konačno smo se preselili. Jao, kakav nered. Buba švabe. Sve slomljeno. Kako ćemo da živimo ovde? A vidi kakva velika buba švaba puzi po mom krevetu. O, a znam šta da radim. Izbacit ću stari i naručiti novi nameštaj. Imaću ovakvu sobu. A vidi, sreda. Joj, kako svetlo, moje oči. Ne mogu da gledam tvoju šarenu sobu. Ja ću uraditi ovakvu. Kako mračno i dosadno. Zatvori. To se zove stil. Kupit ću puno dobrih stvari. Otvorit ću, sigurno je to moja narudžba. Prođite. O, to su moje police. Dobar dan, uđite. Tako sam srećna. Kakva lepa polica. Ovdje ću stati mnogo stvari. Krevet za gospođicu je spreman. Igračke su također postavljene. Završni dodiri. To. Ostaje da stavimo ribicu i okačiti sliku. Jastuci na krevet. To je to. Super, hvala vam. Ćao, čao. A vi ste najbolji majstori. E, sad je to zaista divna soba. Presrećna sam. Prestani već.
Idem u svet boje, dobrote. Ja ću sve uraditi sama. Slatka zvezdica. Šta to radi? Moram obeležiti teritoriju. Gotovo. Šta je to? Ne smeš ulaziti na moju teritoriju. Stvar, donesi mi kutiju. Požuri, imam puno posla. Konačno, poklopac ne treba. Dakle, šta imam ovdje? Crne daske, odlično. Zašto tako galami? Ovo ću za sad staviti ovdje, a ova će mi trebati. Stvar, dodaj mi bušilicu. Baci mi. Zupčanik i još jedan. Da, ja sam pravi majstor. To je to, krevet je spreman. Stvar, daj mi građevinsku heftalicu. Hvala. Napravit ću nadstrešnicu za krevet. Potrebno je nekoliko minuta. Sada ukrasi. Uzet ću karton i zalepiti ga na zid. Imaću pozadinsko osvetljenje. I njega treba zalepiti. Stvar, idi tamo. Jesi se zaglavio? Stvar, u redu, mogu i sama. A ti idi odavde. Uzet ću sintepon. I zalepiti ga ovdje. Jao, kakav mekan i zid. Ali nešto nedostaje. Šta, stvar? A ti nisi glup, upravo si, treba mi boja u spreju. O da, sivi oblaci podižu raspoloženje. Stavit ću zavese. Jao, veličanstvena, mračna i jeziva soba je spremna. Nikad ne bih ušla tamo. Malo dekora. Lepih crnih stvari. I globus. A ovdje ću okačiti svoju crnu ljuljašku. Veoma sam zadovoljna. Ja sam genije. Tam, tara, tam. Joj, kakvi su to užasni zvuci. Ne čujem muziku. A, to sreda svira. Dobro, onda ću uzeti svoj zvučnik i mikrofon. Da, moj omiljeni roze mikrofon. Pevat ću svoje omiljene pesme. Da, radi. La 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 la. Jao, kako glasno. Znam kako da eliminišem smetnje. Volim glasnu muziku. Ko je isključio svjetlo? Šta se desilo? Sad će biti moj omiljeni ples. Mračni ples. A, evo u čemu je stvar. Pa dobro, vidjet ćeš ti njeni. Šta? Opet svjetlo? Tako je. Stvar, dođi ovamo. Moramo nešto učiniti. Što? Hej, ne, ne diraj to. Ne može, pusti to. Ostavi ga, dok te lepo molim. Neću. Ojoj, stvar je pala u akvarijum, sad će potonuti. Smiri se. Idem za tobom. Šta je ovdje? Utopio se. Prestani da paničiš, nisam utopio. Sad ću ga izvaditi. To je to. Drago mi je što je sve u redu. Džabe sam ruke pokvasila. Kakva cool Rubikova kocka. Uspjela sam da je složim. Ali ogladnila sam. Naručit ću neku ukusnu hranu. Tako je, uskoro će stići. O, već je stigla. Evo je moja naručba. Zdravo, uđite slobodno. Stavite moj frižider ovdje. Hvala, čao, čao. Da vidim šta je tamo, baš me interesuje. Da, to je sve što sam naručila. Moje omiljene bombonice, obožavam ih. O da, tako su ukusne i slatke. Njam, njam, divno. O, ja sam gladna, stvar. Moram da jedem. Donesi mi nešto. Šta vučeš tamo?
da je to stvar. Nadam se da je to sok od paradajza. Nije loše, nije loše. A šta je ovo? Da, to mi treba. Gumene oči. Mnogo ih volim. O, smislila sam nešto. Zavitlava ću Enid. Enid. Šta je? A, kakav užas! Obožavam ove oči. Sreda, šta je s tobom? Pojela sam ove oči i sad ću preći na tvoje. Znam da me samo plašiš. Da, to je bio prank. Pa dobro, to nije smešno. Nastavit ću da jedem. Wow, sada imam sve za žurku. A disko kugla izgleda baš moćno. Plesat ću do jutra. Da je toliko svetla. O, kačić je ovde. Divno. A ovo je moja prelepa lampica. A još ću okačiti ovo. I sad ću uključiti sve to. To je super diskoteka. Ćao, društvo. Imam puno novih stvari kod kuće. Dođite u posetu. Zabavit ćemo se. O, stigli su. Dolazi. Pogledajte kako je lepo ovde. Hajde da zapalimo selfi. A ovde mi je staklena kugla. Super, objavit ćemo slike na društvenim mrežama. I još jedan selfi. Baš je zabavno. Čekajte, šta se tamo dešava? Plašim se, ali hajde da vidimo. Još nekoliko koraka i... Šta hoćete? Je li to duh? A, bežimo odavde! A brže! A bolje da budem kod sebe! Imamo ogledalo i lep roze karmin. Sad ću se našminkati. Da, tako je mnogo lepše. O, stvar, šta to radiš? Jel to voziš fingerboard? O, jesi se udario? Šta, ideš kući? Pa dobro, ćao onda. Moram završiti svoju romancu na vreme. Ostalo još malo. Još nekoliko poglavlja i može se slati izdavaču. Stvar, skloni se od mene. Šta ti treba? Please. Dobro, daj da vidim. Ne, stvar, sad nemam vremena, pusti me. Leti, prošetaj malo. Kakve lepe senke. Jo, šta je to? Stvar, šta se desilo? Stvarno te je oterala? Prestani, pusti moju kosu. Šta se tamo dešava? Ne mogu na miru da pišem. Opet ova stvar. Dosadilo mi je to. Dođi ovamo, bezobraznik mali. Sad ću te staviti u kavez. Zbog tvog lošeg ponašanja. Jo, jadan, pusti ga, molim te. Dobar je, nije ništa kriv. Samo mu je bilo dosadno. Izađi, dođi kod mene. Nećemo se više svađati. Obećavam ti, jel se slažeš? Baci kocku. Ćao, ćao. Drago mi je, hvala puno. Pusti me. Tako si dobra, Sreda. Hvala.